ukoliko ste mladi, obrazovani, elokventni, znatiželjni i prijatnog izgleda. Pronađite svoje mesto na medijskom nebu Srbije. Pošaljite kratku biografiju sa fotografijom na naš mail. Postanite novo lice Happy Televizije. Jednom iz Soluna. Solun je za sada nekako još uvek miran i s obzirom da je ovo turistički grad i da je veoma popularan za naše turiste iz Srbije, gotovo na svakom ćošku se može čuti naš jezik. To je nekako neka zanimljivost koju bi podelio sa našim gledaocima i nekako se ne stiče uopšte utisak da su u toku parlamentarni izbori, tačnije da je u toku izborni dan. Ono što sam ja uspeo da prikupim od informacija jeste da izborni proces, tačnije izborni dan, u Solunu protiče u najboljem mogućem redu i da do sada nisu zabeležene neke veće nepravilnosti. Jedina neka nepravilnost koja je nastala u ranim jutarnjim časovima kada su otvorena biračka mesta jeste da se kontrolori nisu pojavili na jednom od biračkih mesta, pa je glasanje na tom biračkom mestu obustavljeno dok se ne izvrši uviđaj šta se tu tačno dogodilo. Takođe, još jedna zanimljivost jeste da mnogo stanovnika, to jest mnogo glasača Grčke, dolazi na glasanje sa kućnim ljubimcima. Nekako ljudi koji dolaze ovde na odmor znaju da je Grčka poznata po tome što se na ulicama može videti veliki broj malih maca, pa tako se pojavljuju slike na društvenim mrežama koje nam pokazuju da i na neki način i mace glasaju i da je veliki broj njih zapravo na glasačkim mestima i da motre glasanje, kako Grci ovde kažu. Ono što je zanimljivo jeste da Grci još uvek nekako spavaju i da je nekako poznato da oni vole najviše i nedeljom da odmaraju, ili nedelja njihov dan za odmor, pa će tek tamo negde oko 12 časova, možda čak i kasnije posle ručka, izaći na glasanje. Takođe, ono što bih napomenuo jeste da tri partije koje se nekako kotiraju visoko jesu svakako Nova demokratija, Siriza i PASOK Nikosa Androulakisa. A kako bi se naši gledalci upoznali upravo sa profilom jednog od kandidata Nikosa Androulakisa, koji je vođa partije PASOK, predlažem da sada i pogledamo prilog o njemu. Imali ste priliku da čujete prilog o Nikosu Androulakisu, vođi socijalističke partije PASOK. Kao što ste imali priliku da čujete, zaista sve kandidate prate mnogobrojne afere, a mi ćemo naravno danas u toku dana nastaviti da pratimo kako protiče izborni proces ovde u Grčkoj. Iz tog razloga selimo se kod moje koleginice Violete, koja se trenutno nalazi u Atini.